Ja recimo lično sam video, recimo Jelena sam video, Sandaća preplivava tu gde je gore poviše pene, gde je najuži Dunav, preplivava ispod mene Sandać, krenuo sa rumunske obale, pošao kod na našu obalu. Tu ima mitova, priča, ne sme ovo, ne sme ono, ne smeju da se spuste ronioci, poješće ih somovi i tako dalje.